E da, mi ćemo sada da pogledamo kako izgledaju naslovne strane današnjih dnevnih novina. Blic na naslovnoj strani, u gradacu kod tu. Eto, tako su izgledale naslovne strane, a mi štampu ovog jutra prelistavamo sa glavnom i odgovornom urednicom Sputnika u Srbiji, Ljubinko Milinčić, i sociologom, profesorom filozofskog fakulteta, Vladimirom Vuletićem. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde ovoga jutra. Evo, videli ste naslovne strane današnjih dnevnih novina i osim ovog zaista užasnog zločina u gradacu koji se dogodio, tu je i nekoliko političkih tema, malo. Nažalost, ovaj zločin je zaista zasenio sve druge vesti juče. Pa od čega mi da krenemo? Da li od BRICS-a? Da li da krenemo od BRICS-a ili od ovih nekih drugih tema? Hajte ovo, Dodiku preti čak i zatvor. To je povodom optužnice koju je podnelo tužiloštvo Bosne i Hercegovine protiv Milorada Dodika. Pa kako vam se to čini? Da li to vidite u tom svetlu, u svetlu ovih pritisaka generalno na Srbe u regionu? Od čega god da krenemo, te će stvari poznati. Sada, naravno, kad imate... Mi smo prošle nedelje ovde govorili, bilo je aktualno obeležavanje Oluje i Srbija je, odnosno Srbija, Republika Srpska zajedno su u Prijedoru obeležili dan sećanja na sve žrtve, dan kasnije ponovo u Hrvatskoj i sve to što se dešavalo. I evo sad vidimo da pričali smo o tim sankcijama koje se uvode i nekim zvaničnicima ovde kod nas u Srbiji i Dodike na udaru tih sankcija i drugi zvaničnici u Republici Srpskoj. Pa evo, kako vi vidite sve te pritiske? Pričali smo opet i o pomenula koji je koji su tražili, dakle, od visokih zvaničnika Evropske unije i Sjedinjenih Država da se promeni pristup prema Srbiji, kako oni kažu, Kosovo. Traže se ravnoteže i proporcionalnost u interakciji na prizna nezavisnost Kosova. Predsednik je o tome govorio pre nekoliko dana. On smatra da bi tako Ukrajina sve svoje neke, možda i predsednik Vučić prema kome su usmereni svi ti pritisci, da izdrži taj pritisak koji je veoma značajan. Naravno da može, ali šta tako tokom 90. godina. Na Ukrajinu kasnije, ali vam ovde da postavim to pitanje. Dakle, kako se odoleva svim tim pritiscima? Videli smo u prethodnom periodu kao sinhronizovane praktično te tekstove u kojima se i napade da predsjednik Vučić sanja srpski. Problem je što je nacionalizam sa drugi strani. Ne pišu i ne govore ovo što govore. Da je, ne znam, pa su govorili da je Vučić u, kako su već rekli, uzor Putin, pa eto, da on sanje srpski svet, da želi da širi tu veliku srpsku hegemoniju i tako dalje. Bukvalno, gotovo svakodnevno imate takve tekstove. Ja stvarno... Predsjednik Vučić je, odgovarajući na pitanje u vezi sa tim da se sve češće čuje da bi Ukrajina mogla da prizna nezavisnost Kosova, budući da se oni pozivaju sve vreme upravo na to, da su oni suverena nezavisna država i da je napadom Rusije ugrozila njihov teritorijalni integritet. Naravno, to je... Kosova kao nezaviste države, na to se više puta... Tako da, dakle, o nekakvoj principijelnosti velike. I novosti postavljaju ovo pitanje, da li bi Srbija trebalo čvršće da sarađuje sa velikom petorkom, BRICS zamena za arogantni zapadni svet, pa šta vi mislite, je li to neka budućnost? To od čega zavisi kakva će biti ta budućnost BRICS-a i da li bi Srbija u nekom periodu mogla da teži ili da bude čak i članica u tom savezu. Imate jednostavno to nešto što im kvari čitavu tu priču, koliko god. Jednu suverenu zemlju koja nikoga nije napala, nikoga nije ugrozila, uđu u taj savez. Nije to pitanje baš tako. Pa znate šta, mi ovde slavimo Trumpa, ali Trump je imao... Te veštine upravljanja, vladanja, te političke veštine u kojoj vi imate situaciju da smo mi 24. februara, kad je počeo rat u Ukrajini, svi su nekako znali šta bi Srbija trebalo da uradi. Jedni su govorili Srbije, da li ovi
čekate. Da, svim komplikovanim međunarodnim odnosima, upravo to najvažnije. Ko vodi državnu politiku? Evo, vi ste prenosili, ja mislim, taj tekst pre možda nekoliko meseci, priča taj tekst da predsjednik Vučić treba da dobije crni pojas u malo našem unutrašnjem političkom scenom. Kako je vidite trenutno? Imali smo te proteste koji se održavaju meseci da izbori nisu rešenje, da je to Vučićeva obmana, da je najpre potrebno da se ispune zahtjevi protesta, pa tek onda eventualno možemo da govorimo o izborima. Sada, međutim, stižu nekakvi drugačiji signali, do duše opozicija izgleda hoće samo izbore u Beogradu. Pa svaka opozicija... Najmenjena stvari, dakle, to što neko ne izlazi tamo... Neki vaši kolega sa fakulteta kažu da oni smatraju da su čak ovi protesti ne samo da nisu ojačali opoziciju, nego su ju oslabili i dodatno rasparčali. Jesu li ovi protesti bili možda način da se pojavi taj neki lider opozicije, da neko tu iskoči iz te... Ovi protesti generalno ovakve vrste, oni i ne... Gledaj, evo videli smo da se čak i narodna stranka pocepala. Mediji su nekako od početka, čini mi se, jedna od glavnih tema i jedan od glavnih zahteva tog protesta. I evo juče profesor FPN-a, to nije praktično demokratsko rešenje, ali kaže, pošto ovde su takve okolnosti, moraju i takvi nedemokratska rešenja. O SN1. Nemam ništa protiv da dobijem. 96. Šta hoćete da kažete? Šta je ovde ta alternativa? Pa ja ne znam. Govori taj predlog da se donese nedemokratsko rešenje i da se dodele nacionalne frekvencije. Zahteva da se dodale nacionalne frekvencije dvema moćnim televizijama. Te televizije zaista aktivno učestvovale u protestima. Apsolutno. Ne objektivno izveštavale, nego veoma, kako je ono na RTS-u, nekom saopštenju, izveštavanje sa učestvovanjem. Da, da. Da li je zaista tačno da mnogi roditelji za 18. rođendan deci poklanjaju silikonske grudi ili druge estetske operacije? Zbog čega se to radi? Šta se na taj način postiže? Da li takve intervencije mogu da podignu samopouzdanje? Kome se više dopadaju implanti, muškarcima ili ženama? Naši gosti su specijalista plastične estetske i rekonstruktivne hirurgije. Profesor doktor smo se opredelili za ovo pitanje. Da li se vama dopadaju silikonski implanti na ženama? Ali budite iskreni, molim vas. Diskutovalo da li se to muškarcima zaista sviđa, ali da li to žene rade zbog muškaraca ili je, to će nam reći doktorka kasnije, a vi mi recite, evo šta, da se vama dopada to? To nije kod svih, nažalost, tako. Da, da, nije kod većine, možda se kaže. I da bome kada se ide... I ovdje mi samo kažete za početak naše priče, da li je ovo tačno, ali ovo vaše iskustvo, da roditelji sve češće, devojčicama, žargonski kaže, napumpa usta i slično. Ne, ja. Kako oni misle mane, jel? Koliko se vam puta, profesor, dešavalo to? Da li vam se dešava to? Da neko dolazi non stop, hoću i usta, hoću i nos, hoću i uši, pa ajde onda grudi, pa ajde sve. Da piše, ne to ime. A za noseve uvijek anti-aging procedure, čiji sam ja veliki lekar opšte praksi, radiolog i fizijatar, rekao mi je da se mnogo bolje ljudi... Pošto ja se njima konsultujem oko svake teme, imam prethode... I meni, slažem se sa... Njima se to ništa ne dopada. A danas ću to kad naprave one kifle. Ja to zovem... Ja moram da kažem... Ajde, ostanite malo. Potrebna pomoć. I znate o čemu se radi? Stavite vašu ruku sa tulicom. Da, da, razumem. Da li kad nisu, a onda možete kad su grudi u pitanju, pa i neke druge stvari. Postao da te stanu... Znate što me zanima, kad vama dođu, da li vam kažu, evo to, ovo mi je konkretno rekao da je partner rekao da se bolje ljubi, lepše ljubi, ali je li imate to, je li češće to dolaze i govore moj partner, moj muškarac, dečko, muž, tako voli, ili recimo...